Uvek je Bajatović proizvoljan kada su cifre u pitanju, dakle vrednost projekta je 11,8 miliona evra bez PDV-a, a ne negde oko 11. Ali meni je veliko zadovoljstvo, velika čast, lep je dan, velika vest za građane Zvezdare, za građane Beograda. Dakle, nakon 17 godina završit ćemo konačno gasifikaciju cele Zvezdare, 134 km se radi, 12% posla je već urađeno, najkasnije do naredne grejne sezone završit ćemo ceo posao i to je velika vest. Najpre gas je zeleni energent, negde oko 4 do 5.000 domaćinstava biće priključeno na ovu gasnu mrežu. Dakle, osim smanjenja nivoa zagađenja vazduha, građani će umesto drva, umesto uglja koristiti upravo taj zeleni energent. I ovo pokazuje kako kada smo zajedno, kada smo jedinstveni, obećanje koje dajemo i možemo i ispunjavamo. Mi ćemo, dakle, uz ovu novu tehnologiju, što je veoma važno, videli ste ove nove mašine, dakle, nema raskopavanja ulica, nema velikih problema ukidanja saobraćaja, zatvaranja ulica, dakle, radi se na podinamici i mislim da ćemo takav način ispuniti prevashodno očekivanja građana. Naravno, za veliki mokri lug, osim ove gasifikacije, uradili smo i dva nova igrališta, rekonstruisali ambulantu, rekonstruisali smo i vrtić, završena je nabavka i kreće 4,2 km rekonstrukcija kanalizacione mreže, radili smo i na vodovodnoj mreži, završena je nabavka i za Stepin Gaj. Dakle, veliki mokri lug se menja, Zvezdara se menja, Beograd se menja, Srbija se menja i to je jedna lepa slika kada uprkos ogromnoj globalnoj krizi, uprkos problemima sa kojima se ceo svet suočava, naša zemlja ima rast BDP-a, ima punu zaposlenost, otvaraju se fabrike, radi se u svim delovima naše zemlje, u svim delovima našeg grada i to su velike vesti. S obzirom na to da je i direktor Srbijagasa ovde danas na nama, želim da obavestim građane Srbije da smo u potpunosti spremni za predstojeću zimsku sezonu. Mi negde u rezervama gasa, dakle samo što u Banatskom dvoru, što u našim skladištima u Mađarskoj, imamo oko 680 miliona kubnih metara gasa, dakle sa te strane građani ne treba da brinu. Takođe smo nabavili sve potrebne rezerve i uskladištili i naftu i naftne derivate, tako da smo spremni. I dalje je lepo vreme, ali kao što znate, uvek se spremamo za najgori scenario. Ako bude hladno, za građane Srbije neće biti zime.